Na neke vrste materijala ne obraćamo pažnju često ili ih zaboravimo, ali oni mogu biti korisni za veliki broj različitih primjena. Šljunak je jedan od ovih materijala koji može da posluži za različite kućne i zanatske poslove. Ukoliko želite da uradite neki mali posao u kući ili neki veliki posao za čitavu zajednicu, onda biste trebali da budete svesni svih mogućnosti koje šljunak pruža. Šljunak je korišćen za izgradnju temelja vaše kuće. Šljunak je korišćen u izgradnji škole vaše dece, doma kulture vaše zajednice i verovatno zgrade u kojoj radite.